Prije ljudi početak klipa, znači odmah lajkuj, šeruj, subscribe-uj, nemoj da moram lomiti jaja, znači bez veze, ajmo odmah raditi i sad je moj klip, nemoj me nervirati, hajde, odmah. I pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video, danas ljudi radimo GTA 5. Ma kak je GTA 5 reke ljudi, danas radimo Ome TV, po vašoj želji naravno, nije po mojoj, jel de? Ljudi rekli ste da hoćete Ome TV, malo ovo ono, pa evo Ome TV, hajmo zjebamo narod tako tu, hajde. Eto. O, švaba, ti mama! Jesam ti ja to svršio na bradu? Wow, evo. Jesi to bolestan? Wow. Pozdrav za YouTube! YouTube! Pozdrav. Eto, brate moj. Eto. Uteče odmah pičko jedna, ona malehna. Hello! Hello! Hi! Do you speak English? What are you doing? She speak English, I said pussy. Pričaš bosanski? Ja! Pa šta? No. Ha? Ja! Ja! She speaks Bosnian and I speak English. Pa razumiješ ti mene? Da, da. Ma, čuješ me, halo? Halo? Ko je to? Čuješ me? Ko je to? Traži. Ko je to? Traži. Ko je to? Ko je to? Ko je to? Traži. Ko je to? Ko je to? Ko je to? Traži. Ko je to? Ko je to? Traži. Ko je to? Traži. Ko je to? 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 Ko je to? Ko je traži? Ko je traži? Ko je to? Ko je to? Ko je to traži? Ko je to traži? Ko je to traži? Traži ko je to? Ko je to? Traži ko je to? Ko je to? Ko je to traži? Traži ko je to? Ko je to traži? Traži ko je to? Traži ko je to? Ko? To? Ko? Halo? Ma puši kurec, jebem ti majku, pičku našla sa mnom se ti muka mi od Allaham došla. Da me tu kusida, ha ha, da me tu kusida, ha ha, da me tu kusida, ha ha. To! Jebem li vam mala. Koja ti je ta od tebe? Iskreno mi reci, iskreno, bez varanja, bez varanja. Rodica, iskreno. Iskreno, znači nije djevojka. Nije, boga mi. Jel slobodna od ta rodica? Jest. Rodice, Šta je? pa Kaže kako se, si mi molim rodice? te, tako Eto, reci, gdje nauči da se fina pusti je neka, ona znaš malo stidne pa onda znaš. Jo, Ma jo. dobro je. Kako si ti? Evo, dobro bum. Koliko ti je godina? Sad kaže 12, ošem šakom kroz monitor odmah. 20. Tamam rodice, imaš Instagram, ljubavi moja. Ima. Boga mi, daj napiš dole, to ozbiljno. Eto, ja sam pustio, ja ne mogu više, Allaham ljudi, točno sam se isfocirao. Pršu pišu, da mi nama kreneš kameru na sred, fako facu i onda pričaš sa mnom, jebim li ti mamu ja. Već sam se isfocirao, nije dobro, ovo moramo otpiti. Koji to sam neka. Šte je raneba, jebim ti debeli u glavu tu. Nismo ista krv, princezo moja, druga majka, drugi dom. To, hajde dalje. Više se, čao sam naljagan da je moj babo, gaj sad kako se javljam, jebem li vam majku pičku ja. Ja uvijek fino nešto ja, čao. Sad ćeš ti kako se kaže čao, jebem li vam majku pičku ja da vam jebem majku pičku. Nećeš sad jebem li vam. Ćao, šta je Bog te, šta je? Šta je? Ja svakom kažem čao fino, budem pristojan, sad ću biti govno, jebe vam, šta je? Ma, vidi je, smije mi se uđe. Pa čao, ljepoto moja, ja sam malo zajebavan, nemojte misliti ništa ozbiljno, eto. Što vam kažem? Kad si fin, jebo ja, prva koja neđe ja jebem mater, ovo sad.
Evo, pazi ovo. Evo, ne budem li ja Kemal, znači prva koja najđe jebe mater. Evo, gledaj sad ovo. Samo gledaj, samo gledaj, ništa neću. Jebem ti mater, eto. Evo. Haj ponovi to, jebem ti sve. Konje. Sad do 3 por, sad će vas spadati. Jebem li vam majku, pičku, našu mene zjebavnice. Našu pičku maternu mamu vam jebem. Gdje si, brate? Ja bi tebe jebo. Ja bi tebe zguzio, buras. Dobi ti dojku da mi ličiš. Evo ti. Oh! Shake that, oh my god, shake that. Čekaj, ba sjedi ba, sjedi ko jebač. Mogu nešto te pitam, brate mili. Šta kažeš? Rekao nešto te pitam, ovako. Ajde, pitaj mi. Jesi jeo ikad 2 tepsije bureka ovako, brez? Jesam, Bog te, ti čuješ? Većijem ba, a jesi ba? Jesam. Dobro, mogu li postaviti još jedno Ma pitanje? možeš koliko jesam. Kad ćemo ja i ti napraviti show, buraz? Ti mene disaš, ja ću tebe da disam. Jesam. Hoć me disat ba? Jesam. Dobro, brate mili. Šta si ti, pičku jedna mala? Hoć me disat ba, hoć radi stek na mene. Šta hoš ti jedan ovdje? Eto, daj mi reći, ali ne bez jebance ti mi reći šta hoš. Ja sam MC Bejta ba. Šta si ti? MC Bejta ba. Ko je taj? Pa jedan reper iz Travnika. Dobro, evo ovako. Šta hoš ti od mene? Jarane, hoću oni 5 eura što mi duguješ ba. Šta si ti, pičko jedna malena? Daj 5 eura ba. Nemoj sad da te zguzim ovdje ba. Jeboja majku, budala, bože me sačuvaj. There, Portugal! Yes. You're so beautiful, you're so beautiful eyes. You are seeing my eye. My eye is black, dude. But I say you have a beautiful eye, what the fuck? Thank you very much. You're welcome. Where are you from? Portugal. Really? Yes. I've been in Portugal one time. Yeah? Really, really. In my high school. Portugal is cool. Kind of. Yes. How old are you? 16. U Zenicu kada pođem ja, prati me 5-6 drotova. Nice. Eto. Ta pjesma sad ide, znači jebi. Ajde, ćao. Kako se, ali već si mi znači lijepa, već, znači vidim ja tu simpatiju, ono, nisi arogantna. Bez jebancija, ne ozbiljno kažem. Ma šta radiš, ljepoto moja? A, pišeš. A ome TV glup. Ma da, ne zazam Bogom, baš si predivno. Eto, vi nama, znači, od nas nisi našao napuca nešto. Ja glumim neku mačku, ono, Bogom prefine sad. Odakle si? A opet budem ja u tvojih pesmama. Tu za ti Bogom, fino. Ja sam iz Cazina. Znaš gdje je to, valjda znaš što je. A što ne možeš pričati, jel neko spava, ne znam. Čujem mikrofon, ali... Pa nama sam skonto, vjerovatno da to posto znači s čim neko spava, odmah znam kako je stanje. Koliko ti je godina? Sad kaže 12, jebote, ma daš ne glavu, jeboje sve ošniću glavom ovaj stup. Eto, Allah mi, evo sad, pazi ovo. Kad će ti rođendan? Kad će ti rođendan? Pričaj. Sad hoće ispasti. Tuče ovako. U Zenicu
kada pođem ja. Kada pođem ja. Prati me 5-6 drotova. Kako 17 godina, ja ne vidim. A hajde da nema veze. Nema veze. Iduće godine, ja ću sačekati iduće godine, jel da? Ja ti fino prijatelji budemo. Šta fali, jel da? Ništa mi ovo sad ono. Pa de, šta si preklat, tunala si prst u kamere, bo. Jesi kraljica, la. Jesi kraljica, bo. 18, sad će mi 19. Kad opet budem ja u tvojim bez. Jebo moj. Pa dobro, jesbo. Imaš Instagram? To da vam dodam. O Bože. Ne, ne, skipala me. O Allah dragi. Aj, Allah dragi. Ništa. Moramo ne zavrti sam Instagram konti. Ideš klip. Allah mi drago. Ćao. Ćao bile, čao bile! Stani, moram te pitam nešto. Nemoj me pitati ništa! Ćao. Hello. Da. Pričaš naš? Da. To, koliko Luksemburga? Ti ovo neki VPN ili baš u Luksemburgu? Molim? Jesi ti u Luksemburgu ozbiljno ili? Jesam. O, Bog te. Malo osoba da sam tako mislim, otkud tamo jebote. Pitaj me roditelje. A, fino bogom. Koliko ti godina? Sad kada je 12, aj. 19. Dobro bogom. A nije bog, ne ozbiljno. Bez jebancije, meni je ovo 19 isto. Ali dođu djeca, 12 godina, 13, halo, štoš na ome bu. Znam. Eto, sve već znaš. Ali odakle si vamo? Molim? Odakle budeš ovamo? Iz Novog Pazara. Fino bogom, opet fino. Ti? Ja sam iz Tazina, Bosna, znaš već. Okej. Bogom, imaš li momka ovako dečka i tu? A šta mi je ovo? Ti ništa ozbiljno, šta ćeš jebno, danas nije normalno ništa. Realno, ali realno kad postavimo znači stvar, danas znači nije normalno ništa. Bolje ostat sam nego uzeć nekog budalu. Bukvalno, to ljepoto moja, baš tako ljepoto. Eto. Fini, ko je tu do tebe tamo? Jedna moja sestra mala. Ćao sestro! Ćao. Ćao. O fino, kako se zoveš? Ajša, ti? Ooo, dobrog imena. Otkad to ime nisam čuo, Ajša, ozbiljno, ne bez jebancije. Ja sam Kemal. Kemal, joj. Sad si me podsjetio na onoga iz one turske serije, Kemal i Nihan. Slušaj, 90% ljudi, eto, Bogom mi znači mi kaže, ti si kaže, nema mi postiš na onu tursku seriju, ovo ono. Ili isto na ono Kemala Maličević. Ne znam mu ime. Šta kažem? Ujebim ti glavu. A jesi luda, ozbiljno, znači. O Allahu, kaj me liče. Jebote patak. A jebo, šta je? A jebem ti. Misliš na onoga? Montena? Ili Malovčića? Ja, da, jesam. A ja rekao Maličević. Maličević, jebem ti glavu. Oj, bum. Haos. Ne možeš... A ne znam ja, ali ozbiljno ovo je za pobudaliti, jes Bogom. Jeste stvarno. Me nekad dođe, evo na primjer, evo ovamo, ovo neki imaju suplement. Nekad dođe, ja ću vidim se ovako u glavu, ništa mi ne budem, ne znam što mu odjedno mi dođe. Ništa, ja opet, ali ne ozbiljno, ja opet uzmem ovako ovo, dignem, ništa gledam ovo, i opet se udarim u glavu, ništa mi to ne bude, ništa mi. Odem treći put, stvarno mogu treći put, ošao mi tamo za raf, eto, tada ti kažem. Ajde čuvaj mi se, dodat ću te ja na Instagramu, moramo kasnije pisati, nije belaj. Može, Ajde čuvaj mi se, čao. Da opet, ovakve djevojke. Evo djevojke, znači ako gledate ovaj video moj zapisalo, znači ovakve djevojke moraju da budu hvala, ovako kulturne i uspješne u životu. A ne vaša šminka, tamo neki dezodorans Rexona i ostale zajebancije. Jebem li vam majku. Mislimo imam. Ćao.
Šta piše to iza tebe? Friday. Šta je to? Ju, što je tu? Jenny, Ricky. potpise. Fino, bobo, fino. Odakle si? Ajde, brate. Iz Luksemburga. Oh, nice, man, nice. How old are you? From Luxembourg. Preskočiš odmah isti. Šta sam? Preskočit ćeš odmah isti sekund ako ti kažem koliko imam godina. Jel 12? Mhm. Ozbiljno, bez jebancije. Boga. Ajmo na pjesma, hajde. U Zenicu kada pođem ja, prati me 5-6 drotova. Zašto se ovo meni dešava? Makši malo, majme. Dobro je, halo. Krmak. Ljudi, to bi bilo što se tiče ovog videa, ljudi, to se tiče ovog ljudi. Ako vam svidio video, lajkujte, splatite ljudi na kanal. Džaba ljudi, sve. Ljudi, jebi ko se. Ljudi, ako hoćete još ovih klipova Ometa, gledam gore, kamera vam dola, nema veze. Ako hoćete još ovih klipova sa Omet TV-om, pišite, bratu, znači, pišite na Instagram, znači, Prakson Z, pišite tamo sve što hoćeš, tu gdje možeš komentarima na YouTube, lajkujte, šerujte, subscribeujte se, a mi se ljudi vidimo do idućeg klipa, to da, velik pozdrav, ostavite mi dobri zdravi, pozitivni i uvijek dajte ganjiti ženebara, nemoj mi te neke fozoni, pederski, oh my god, aj bježam više, ne mogu materin, jedan sam, aj.